sve ovo što budem rekla i pročitala o njemu, mislim da to nije ni deo onoga šta on je pokazivao, šta će pokazati, šta pokazuje i šta će pokazati. Gospodin koji je naš najistaknutiji glumac, poznat po ulogama u kojima tumači odlične i beskompromisne likove. Za rad u pozorištu, koji je itekako uspešan, nagrađivan je više puta. Važno je napomenuti da je jedan od osnivača najznačajnijih alternativnih pozorišnih grupa koje su bitno uticale na pozorišni život u zemlji. Osnivač edukativnog centra Lekart, čiji je i predavač. Nagrada publike za izuzetan doprinos u pozorišnim i televizijskim ostvarenjima. Ja moram samo da kažem, njegova od mojih omiljenih uloga je u filmu Bulevar revolucije. Gospodin Branislav Lečić. Prvi Oskar Srbije u kategoriji gluma. Prvo da vas pozdravim, zaista mi je zadovoljstvo. Svako se danas drži za nekog Oskara, evo ja za ovog. Samo da ne okreće leđa, nego lice. Evo, izvolite, vidite. Pa znate šta, odustao sam davno od nagrada, mislim, bavim se svojim poslom i posvećen sam i vrlo mi prija kad se neko seti da tu i može da zaokruži nekom nagradom. Tako da ovaj Oskar mi baš prija. Hvala svima koji su došli na ovu promociju, hvala organizatorima i naravno nadam se da ćemo i dalje da budemo na tom nivou da zaslužimo iduće godine i nekih drugih godina koji dolaze Oskare. Ne moramo da je dobijamo, ali ja sam spreman da za takvu vrstu rada gde se potpuno posvećujem ginem. Hvala. Hvala, čestitke. Hvala još jednom.